što je to jako bitno za način mog rada na Nišvilu. Prošle godine smo imali predstave sa 4 kontinenta. To prosto, kada se budžetski gleda, puno košta, ali kako smo mi nalazili načine, kako mi nalazimo načine da ceo grad animiramo. Doduše, to je nama malo lakše nego festival koji se dešava unutra, jer se festival koji ja selektiram dešava na ulicama grada Niša, pogotovo na amfiteatru, koji ja zovem Scena Šaban Barjanović, koja je u vreme Nebojšinog mandata urađena. Prošle godine je bilo 10 godina te scene. Naravno, imamo celu tvrđavu, neki smo stvari radili i na mostu, ali bitan je kontekst ko sam ja i odakle ja dolazim. Dakle, ja verujem i zaljubljena sam u ivice, margine, različitosti, slobode. To određuje moju etiku. Etiku prema teatru kojim se ja bavim i teatru koji ja volim i koji ja podržavam. Zato sam i htela, kad sam Saši predlagala kako se zove moje neko izlaganje u 5 do 10 minuta, htela sam da se zove od margine do centra i nazad. U centru je veoma velika vidljivost tvoja, a na margini se bolje vidi. Kada sam kretala 1991. da se bavim pozorišnim stvaralaštvom, počeo je rat u našoj zemlji. Tog momenta u Srbiji nije postojala ni jedna fondacija. Soros je tek dolazio. To su bila izuzetno teška vremena. Mi nismo razmišljali kada smo stvarali Dah teatar, prvu pozorišnu laboratoriju ili jednu od prvih u to vreme, koliko ćemo para da zaradimo. Naravno da smo morali da imamo neke pare od kojih ćemo da radimo. I nas je okupila misao da imamo odnos prema vremenu u kome živimo, a pre svega nas je povezalo jedna velika, velika, velika potreba za posvećenim umetničkim radom. Ja sam preglasna, pošto sam i glumica, pa ovo se puca. Hvala vam što ste glumica. I taj posvećeni rad je nas ojačao. To znači u mojoj profesiji glumački fizički trening, vokalni trening i tako dalje. Međutim, kada smo mi to sve savladali, pojavili se u javnost, mi nismo imali za koga da igramo i nismo imali gde da igramo. A hteli smo i razmenu, u to vreme Reks još uvek nije postojao, Kulturni centar za dekontaminaciju takođe, ništa ne postoji, ne postoji e-mail, internet, možda je bilo 100.000 recimo u zemlji, još uvek se kucalo, a to je malo ne bilo juče, pre 27 godina. Mi krećemo da pravimo saradnju sa inostranstvom, ono što je Grotowski radio 60-ih. Krećemo iz naše umetničke potrebe da odlazimo u inostranstvo, na tim mestima jačamo sa našim kolegama i pravimo mreže. Obavezujemo se da svoje kolege iz Evrope u tom trenutku, kasnije se tu priključila i Severna Amerika i Južna Amerika i drugi, Australija, Novi Zeland, da mi odlazimo kod njih. To je prvo bio jedan način opstanka. Ja treba da govorim na temu umetnički opstanak kroz povezivanje. A onda, kako sam ja bila faktički svedok i stvaralac ovih industrije kulture, kako se zove, kulturna politika, kako se to sad mora? Kreativna Kreativna industrija, ne sviđa mi se, ali dobro, tako se zove. Mi smo nekako delatnost, mi smo to stvarali. Mi smo prosto iz potrebe da bi opstali i da bi imali, ti si jedan put rekao, ali vi imate slobodu, jer smo mi užasno želeli tih 90-ih da imamo umetničku slobodu, šta ćemo da kažemo i čime ćemo da se bavimo. I to nas je nateralo da odlazimo u inostranstvo. Ja sam isto želela možda da budem na plati, ja sam isto želela možda da me neko iz Niša ovde pozove i da me zaposli, jer su mi tu mama i tata i bila bi vrlo jeftina radna snaga za Niško narodno pozorište, ali me niko nije zvao. To nije bila praksa koju je Vojvodina imala sa svojim studentima, koji su svoje studente zvali u Sombor, u Suboticu. I to je bio jedan intelektualno-umetnički pokret koji se dešavao. Puno je stvari zaživelo 90-ih, pogotovo u plesu i pogotovo u Beogradu. Polako se gasa i jako teško opstajati 30 godina. Kroz sve te godine ja sam stekla neka znanja, pa sam i 2011. 12. bila direktor projekta, prvog EU projekta koji se zvao Nevidljivi grad, kojim je Srbija bila nosioc projekta.
Znači, jedan mali dah teatar je dobio 360.000 eura da podeli i da ga vodi finansijski sa Danskom, Velikom Britanijom, Makedonijom i asocijet, odnosno saradnici su bili Francuzi. U to vreme se nije znalo ni u bankama, meni su rekli kad sam otišla, rekli su promenite te pare, pa kupite ponovo devize, pa pošaljite. Ja kažem, to ne može da bude tako, mi pare nismo dobili na svoje ime, pare smo dobili zbog partnera, ja ću sada da idem u Narodnu banku da vidim sa guvernerom da je to tačno. Onda zvone telefoni i naravno nije da. I puno pionirskog posla smo radili. Dakle, da vas ne bi više zamarala s tim, taj model ja primenjujem na Nišvilu. I postoji puno, sad da govorim, pozitivne stvari, znamo gde živimo, znamo koje su posljedice građanskog rata u Jugoslaviji, znamo da je u svetu isto tendencija za kvalitetnu umetnost mora biti podržana od države. Ja prvenstveno sva dve godine već imam i ove godine, zovem neku pozorišnu trupu koja dođe 10 do 15 dana ranije u jednom manjem obimu i na lokalu sa par glumaca ili pet glumaca, par muzičara, oni spoje predstavu. Tako da ja dobijem za male pare, dobijem predstavu, a dobijem i saradnju koja se posle među njima nastavi. Ne uvek nužno svi sa svima, ali ponekad. Ove godine, recimo, ovde sedi Tanja Nikolić, koja vodi u Nišu jedan jako dobar NGO, zove se Centar za devojke. Evo, tu je sedi, evo, sa naočarima, levo. Ona je ima, ja zovem jednu predstavu, Jill Grinchfeld, koja je Velšanka, koja radi već godinama, ona inače osnivačica je velike mreže koja se zove Magdalena, gde je fokus na ženama u teatru, naravno, dobrodošli su i muškarci, nije apsolutno feministička, ali je fokus na ženama, rediteljkama, dramatuškinjama i tako dalje. I mi smo našle, znači Tanja našla par hiljada eura koja će dati da ta osoba dođe, koja će držati radionicu i sa osobama koje su iz njene grupe, a usto ćemo da napravimo predstavu koju ćemo dobiti na Nišvilu. To je recimo jedna od mogućnosti kako mogu novci da se dobiju. Druga je ta što ja koristim svoje mreže umetničke koje sam stekla kroz ovih 30 godina rada, gde kada Saša je, mislim, u izlaganju rekao, i ja se slažem, postoje dobre asocijacije, postoje preglomazne koje ne funkcionišu. Prvi network koji sam ja ostvarila 1991. godine, koji se desio u Odin teatru, kroz umetnike koji su se našli tu, pa smo se onda nalazili sledećih 5-6 godina, je Nataša Vruk, mi smo je tako zvali, tada nije se znala reč workshop. Kad kažeš radionica, svi misle stolar, kad kažeš network, misle neka mrežica za pecanje ili tako nešto, uopšte te reči nisu postojale u rečniku, mi smo zvali Nataša Grup. Jer smo mi tako šetali obalom Severnog mora, našli smo jedan crveni šal i rekli smo, jao, pa zove se Nataša Šal, e ovako ćemo, pošto nije bilo e-mailova. Kod mene je šal, kad je šal kod mene, ja pišem pisma svima. Posle dva meseca spakujem šal, pošaljem Nebojši u Dansku, Nebojša komunicira sa svima nama. Posle dva meseca Nebojša spakuje šal, pošalje Saši u Francusku i u stvari smo nesvesno napravili network. Taj network je nama pomogao da ga dalje širimo. Mi u našu mrežu nikada nismo primali ljude tek tako. Svako ko bi nekog novog doveo, bio je odgovoran za dovođenje te osobe. To su sada moji partneri na Nišvilu.